vam jednu vrlo zanimljivu priču. Ovo je moja ljuljaška i uopšte ne liči na one ljuljaške koje su se koristile u davna vremena. Veoma davno, za vreme poklada, bilo je omiljeno obredno ljuljanje mladeži na ljuljkama, od sukna ili šajaka, kasnije kanapa, vezanih najčešće za rodno drvo ili divlju krušku. Verovalo se da će konoplja porasti onoliko visoko koliko se zaljulja ljuljaška. Pa se govorilo, koliko ja otido uvis, toliko grsnice da rode. Grsnica je konoplja. Kada bi izrasla 2 metara, potapala bi se u timo. Kada bi odležala u vodi, žene bi snažno udarale snopove da bi se dobro isprala. Onda su se snopovi cedili, osušeni išli su na trlicu. To je u stvari nož koji je lomio snopove između 2 daske. Ispadanjem čvrstog stabla koje se zove pozder ostaju samo kučine. Kučine se posle provlače kroz metalne grebence. Od iščešljanih kučina prede se konac koji ide na tkanje na razvoj. Izatkano platno se više puta kvasilo u reci i sušilo. Od njega su se ručno šile košulje, ali i džakovi za žito. Ceremonija odlaska na Timok zbog grsnica bio je poseban doživljaj za decu. Drago mi je što sam saznala kako su moji preci živeli i čime su se bavili. Imam ja još zanimljivih priča, ali to ću ostaviti za sledeću priliku.